Ono što se juče desilo na gradilištu jeste jedna nesreća. Sve se odigralo u osnovnoj školi Sveti Sava u kraljevačkom naselju Ribnica. Tamo je poginuo 22-godišnji radnik, dok je njegov kolega povređen. I kako prenose mediji, na radnike se srušio deo metalne konstrukcije koji je bio naslonjen na zid. Ta crna statistika kaže da u Srbiji na poslu najviše ginu građevinari. Zašto je to tako? Zašto se ne poštuju ili koliko se poštuju mere bezbednosti i zdravlja na radu ovde u Srbiji? Koliko neimara radi na crno? Može li se i kako da se smanji broj povreda? Koje su obaveze poslodavca? Koje su obaveze zaposlenih? U goste ovoga jutra pozvali smo Sašu Torlakovića. On je predsednik Sindikata radnika građevinarstva. Dobro jutro i dobrodošli. Dakle, ajde, recite mi šta vi znate o onome što se desilo u ovoj nesreći. Što se desilo juče? Juče, da. Pa juče se obrušila konstrukcija na ovu dvojicu radnika koja je trebala da kasnije bude ugrađena. To je ono što ja znam. Ne bih da dalje pričam o tome jer će istraga koju vrši inspekcija i inspekcijski nadzor ukazati tačno šta se desilo. Uglavnom, ti momci su radili za preduzeće koje se između ostalog bavi i tom antikorozivnom zaštitom. I sad, da li su oni bili tamo da nešto proveravaju u vezi te konstrukcije ili uglavnom bili su da provere kako je urađena zaštita protiv požara, neka zaštita s nekim premazom i popili su se na tu konstrukciju. Ta konstrukcija se obrušila na njih i, nažalost, ovaj mladić je poginuo, dok je momak koji je 2002. godište povredio koleno, pretpostavljam da je skočio sa te konstrukcije da se spasa. Jednostavno, ne postoje nepredvidive stvari na gradilištu. Jel ne postoje stvari? Ne postoje, sve je predviđeno. Zakonom o BZR-u je sve predviđeno, pod zakonskim aktima je sve predviđeno. Lica koji su odgovorna za bezbednost i zdravlje na radu znaju svoj posao. Zašto se to dešava? Pa dešava se zato što, recimo, jedno lice za bezbednost i zdravlje na radu održava, bude na 10 gradilišta, ne može svuda da bude. Sama ta konstrukcija, ako govorimo o tom... O jučerašnjem događaju. Da, pretpostavljam da nije bila uredno spakovana, donešena i tako dalje i tako dalje. Što je greška nadzornog organa? Ne nadzornog organa, nego što je greška onog koji je na gradilištu, koji vodi gradilište, nije smeo, recimo. Ali ne želim, kažem vam, da ulazim u to da nekome u ovom trenutku okrenem istragu na neki drugi način, jer nisam bio tamo i nisam video. Ali, znate, vi morate da složite se na gradilištu. Ništa ne sme da bude, da preti opasnostima, da bude opasnost za radnike koji rade na gradilištu, pogotovo kod materijala i opreme. Tako da o tom tek će inspekcijski nadzor dati svoj sud, ali jednostavno, evo, već ove godine imamo, prošle godine smo imali smanjenje broja poginulih na gradilištima. Imali smo i smanjenje broja objekata koji se grade ili ne? Ne, u zamahu je građevinarstvo. Dobro. Jeste, u ozbiljnom zamahu, ne samo u Srbiji, nego u celoj Evropi. Ali je, recimo, prošle godine poginulo od ukupnog broja poginulih oko 30 i nešto posto građevinara. Obično pogine preko 50%. Ove godine već imamo preko 50% za prvih 5 meseci u građevinarstvu. Zašto? Evo ovako, razlozi mogu biti različiti. Od toga da sve više građevinara naših odlazi u inostranstvo, a sve više mladih ljudi dolazi na gradilište koji nisu obučeni, koji nisu dorasli poslu. Jer malo treba da prođe određeni period na gradilištu da biste znali gde ste. Od 6 meseci do godinu dana. Pri tome, ta obuka na gradilištu, ljudi koji dolaze, nije kao nekada. A ko radi te obuke? Pa nema, potpišete jedan papir. Dođete na gradilište i potpišete jedan papir da ste upoznati s opasnostima. I to je to. Kraj. Čekajte, nemoguće, pa valjda, mislim, kako se gradi uopšte onda u Srbiji? Mislim, a stvarno ima sve više mladih. Evo ja pričam o tim mladim radnicima koji dođu da rade. Pogotovo ko bude sad došlo do ovog novog zakona. Pazite, doći do ovog novog zakona za koji mi smatramo da je katastrofa, o povećanim potrebama poslodavca. Šta to znači? U koje su bacili građevinarstvo. Pa to znači da vama danas treba 10 radnika za određene poslove na gradilištu i vi ćete ih uzeti, imate prava da ih držite najviše u roku od 15 dana i ne morate da imate potpisani ugovor o radu sa njima. Kako će tu inspekcija vršiti nadzor? Ko su ti ljudi, ti mladići, dođu na gradilište i mu date nešto da radi? E, ovo je poginuo stajajući na toj konstrukciji. Znači, ta obuka zaposlenih nije više kao nekada. Dobro, ali kako se ranije vršila obuka, a kako se vrši danas? Mislim, danas hvatam da ne postoji. Ne postoji, pa dođete, potpišete papir da ste upoznati s opasnostima. Dobro, a ranije? Ranije dođu radnici, prođe izvesno vreme, mladi radnici. Gde dođu? Dođu na gradilište, zaposle se u građevinskoj firmi. Izvesno vreme provedu sa starim radnicima u toku obuke. Stari radnici su vršili obuku na gradilištima. Onda su stalno imali čuvenog HTZ-ica koji je obilazio gradilište. To ne postoji danas? To ne postoji više. Postoji lice zaduženo za BZR. Šta je BZR? Bezbednosti zdravlja na radu. Znači lice koje je zaduženo da vodi kontrolu gradilištu u smislu sigurnosti i tako dalje, koje bude na 10 gradilišta koga niko nikad i ne vidi, recimo. A ima i onih pozitivnih primjera, se razumemo, nije sve tako. Dobro, naravno da ima pozitivnih primjera i naravno da mi ovu temu otvaramo kad god je neka nesreća i kad god je nešto što je negativno. Ali mi recite, kada se priča o povredama na radu i kada se priča o smrtnim ishodima, šta su, jel postoji neka statistika iz koje može da se izvuče bilo kakav zaključak i da se poboljšaju uslovi rada? Od čega ginu građevinarci? Tako je, najviše se gine od pada sa visine i kad su iskopi, urušavanja zemlje. Gine se i nakon prolaska ispod tereta i onda sledeće da već ide pogibije se od struje i tako dalje. Dobro, ajde da krenemo od tog prvog koji je najčešći, a to je pad sa visine. Dakle, imali smo na gradilištima u centru grada, u Beogradu smo imali pad sa visine. Kako je moguće da jedan radnik radi na visini neobezbeđen? Znate, ja sam video sliku čovjeka koji je poginuo sa 8. sprata, koji je došao u subotu na posao, koji je izašao sa spoljne strane zgrade da nešto popravi na prozoru, a sa te spoljne strane zgrade nije bilo skele. I on je pao sa tog 8. sprata. Nisam vas sad razumela. Mislio je da ima skele. Ne, video je da nema skele. Video je da nema skele i mislio je da će tu se nešto zadržati, nešto je radio oko prozora i samo je pao sa 8. sprata. Znači, jednostavno, vi imate prava po zakonu da odbijete da radite ako smatrate da vaše radno mesto ne je sigurno. Ali se to ne dešava. A dobro, ljudi će reći treba mi posao, želim da radim. Dakle, ali je li moguće da taj neko ko radi na 8. spratu ima oko sebe neki, kako se zovu ti... Opasač, on je bio obavezan da ima ako je već izašao sa te strane. Pa zašto nije imao? Pa zato što nije bilo nikoga pored njega. Nekomu je rekao idi to i to tamo uradi, niti je pošao za njim da vidi da li je to mesto obezbeđeno. Eto, to je ta razlika koju ste pitali malo. Pre nekada smo mi bili obavezni, dok smo vodili gradilišta, da ideš za radnicima, da proveravaš svako mesto. Plašio si se povrede, a kamoli čega. Vi ste malo pre dotakli jednu temu povrede na radu. Prošle godine je bilo 800 teških povreda na radu. To je 800 invalida. Znate, u jednoj emisiji gde smo se ranije sreli, rekao sam vam da se plašim da će to biti statistički brojevi u skorije vreme. I do toga smo i došli. 44 poginulo, 800 teško povređeno, 800 invalida puta radnih časova, sad se još i radni časovi računaju koliko oni to nećemo. A to su 800 invalida i 800 porodica tih ljudi imaće ceo život taj problem sa tim čovekom i da mu pomažu i tako dalje. A kamo li ti radni časovi? Znači, jednostavno, inspekcija vrši nadzor uredno, sve što razumemo, tih ljudi ima malo. Inspekcija odlično radi svoj posao i non stop pišu mandate, kazne, pišu prijave, pišu sudovima i tako dalje. Međutim, od naplaćenih kazni, od recimo 4 milijarde koliko je trebalo se naplati kazni, naplati se 150 miliona. Ali ajde sad ja vas zapitam. Hoću da vam kažem, pitali ste kako, tako kaznama. Pa kad neko bude konačno završi u zatvoru, zato što mu je neki radnik poginuo, promenit će se svest poslodavaca, a onda će oni... Pa to sam i htjela da vas pitam, pa ko je kriv kada vam pogine radnik na gradilištu? Ko je kriv? Taj radnik danas, ja? Ne. Nekada dođe do nepažnje zaposlenog radnika, ali u većini slučajeva su to neobezbeđena radna mesta. Znači, neko je mora da bude, pored ove dvojice radnika, ako pričamo o jučerašnjem slučaju, da kaže ne možete tu da se popnete i ne možete to tako da radite. Recimo, ako me pitate zašto je došlo do toga. Dobro, neko je morao, nije bio. Čija je odgovornost pogibije ovog radnika onda? Pa prvenstveno ide odgovornost onih koji su dužni da stvore uslove da do toga ne dođe. Znači, pretpostavljam, šef gradilišta, lice za BZR, neko je mora da bude tu kad se to istovaralo, ta konstrukcija. I kakva je to odgovornost? Krivična, prekršajna? Pa bude krivična kad neko pogine, tako je. Bude krivična. Pa je to nije dovoljno? Ja nemam, recimo za sve ove godine, ja nemam podatak da je neko dobio kaznu da bude u zatvoru zato što mu je poginuo radnik. Ja nemam taj podatak. Zaista nemam. Dobro, ali ajde sad ovako. Ako postoje, znači mi svi moramo da poštujemo pravo u ovoj državi, je li tako? Znači i zakone ove države. Objasnite mi, molim vas. Dakle, gradi se zgrada. Postoje pravila. Ja sam sigurna da postoji vrlo precizno napisano kako treba da se obezbeđuje svaka građevina koja se gradi, ma ne u Beogradu, u celoj Srbiji. Zakon je isti za sve. Kažete da inspekcija dobro radi svoj posao. Tako je. Šta je onda problem? Dakle, ko je onda taj koji ne radi dobro? Da li su to građevinske firme koje su isto tako saterane u ćošak da moraju da uzmu bilo koga? Da li su to radnici? Da li je to loša organizaciona struktura tih građevinskih firmi? Ne razumem uopšte, je me razumete? Ne razumem šta im pitate. Gde se sada, na koja vrata se kuca da ne dolazi do ovakvih slučaja? Da bi kvalitetne radnike, pod jedan, zadržali na svom gradilištu, morate da ih platite adekvatno, ili tako? Dobro. Znači, ne možete da uđete ovaj prosek od 51.000 u građevinarstvu, koje je malo iznad medijane od 49.000, malo iznad. Znači, jednostavno, šta taj radnik traži? Jer su oni plaćeni na crno ili na belo? Pa vidite, uglavnom se vraćaju penzioneri koji vode posao i često se, ako ne redovno, plaćaju radnici na crno. Međutim, o čemu sada? Formirane su male firme. I vi sad uzmete da pravite neku zgradu od 2000 kvadrata, u vašoj firmi radite vi, sekretarici i tako dalje, vi uzimate podizvođače. Podizvođače za ovo, ti podizvođači takođe uzimaju radnike sa ulice. Tek zanatlije imaju svoje stalne radnike. Ali u tim grubim građevinskim radovima mnogo ima radnika na crno i mnogo ima nestručnih radnika. Sad imate najezdu radnika iz azijskih zemalja, koji takođe dolaze iz ruralnih područja i nisu obučeni za rad na gradilištu. Znači, vi nemate više onoliko kvalitetnih majstora i radnika koliko je Srbija nekad imala. Znači, nemate to više. Dobro, i nema ni tolikog interesovanja za tu profesiju. Ali da se vratim, nema interesovanja. Gase se poslednja u školi građevinskoj u Beogradu, treba da se ugase poslednja 3 zanimanja, testar, zidar, armirač, pa se uvodi neko novo zanimanje gde se sve to objedinjuje, ali nema interesovanja. Zašto nema interesovanja? Pa zbog malih zarada. Vrlo težak posao, rizičan, visoko rizičan, a male zarade. I onda, normalno, naši radnici odu u Nemačku, rade za veće pare gdje je mnogo veća, svest o bezbednosti i zdravlja na radu. I ko to treba da reguliše? Sindikati? Država? Ko? Šta, visinu zarada na gradilištu? Pa naravno, pa koliko je, pa čekajte, ako se ovoliko gradi u Beogradu, znači da je to jedan dobar biznis. U dobrom biznisu plate automatski skaču. Zna se kad su male plate, kad ne postoji interesovanje za nečim. Tako je, vi u ozbiljnim građevinskim preduzećima imate dobre plate. U ozbiljnim građevinskim. Pa dobro, a recite mi, znači postoje u stvari, nije problem građevina u Srbiji, nego je problem malih firmi koje ne posluju kako treba. Tako je. Znači, koje za čas postanu investitori, srušaju 2-3 objekta, nešto prave, nikad se time nisu bavili, uzmu forme radi i onoga što moraju lice zaduženo za bezbednost i zdravlje na radu koji treba da prati gradilište i onda se dešavaju ovakve stvari. Šta bi se desilo da se ispostavi da povređeni, da čovek koji je poginuo nema prijavu? Pa to se već dešavalo. Ne, pa šta se desi onda? Pa onda pišu se krivične prijave, inspekcija piše krivične prijave, predaje se tužilaštvima i tako dalje. I hoćete da kažete da... Gde to završava, ja to ne znam. I kako? Dobro, ali ni za to niste čuli. Za šta niste čuli? Pa recimo, ako se desilo da je neki radnik na građevini poginuo, a nije bio prijavljen, da se recimo ta firma zatvorila. Jeste to čuli nekada? Ne, to nisam čuo da se firma zatvarala. 6 je, mislim, prošle godine poginulo, a da nisu ošte bili, da su radili na crno. Tačno, statistika postoji. A šta se dalje dešava u okviru tužilaštva i sudova? Rekao sam vam na početku. Što se samih naplata tiče, umesto 4 milijarde, 150 miliona dinara. Kada bismo sad krenuli da šetamo gradom, vi i ja, da obilazimo gradilišta. Dobro. Na koliko gradilišta, dakle u procentima, od 100% bismo zatekli sve regularno. Sve regularno. Prijavljene radnike, obezbeđen prostor, zaštitna oprema. Najiskrenije, 20% maksimum. Pa dobro, ali ako je tako, onda kako možete da kažete da inspekcija dobro radi svoj posao? Znate, inspektora nema 1000. Pa kakve veze ima? Zato što na inspektore dolazi 1700 pravnih lica na jednog inspektora. Zamislite da on, jedan inspektor može svaki dan da obiđe toliko gradilište i tako dalje. On obiđe gradilište, uoči nepravilnosti, napiše ono što napiše i da se to ispravi. Pa dobro, ali ako uoči nepravilnosti, ili ima pravo da obustavi gradnju? Tako je. I obustave gradnju i žuta traka se raširi oko gradilišta i bahati investitor ili izvođač radova dođe sutra i pokida tu traku i nastavi da radi. Recimo, i to se dešava. Dobro, pa se opet vrati, je li tako, inspektor? Tako, vrati se, pa ga opet zatvori. I taj i dalje ima neko preduzeće. Zašto ima? Zato što mu sud ne oduzme pravo da dalje radi. Zato što ga ne kazni tako da zaboravi kad je ušao u građevinarstvo. Za sve ono što radi. Pa znam, ali tako ako razmišljamo u ovoj državi... Pa ja vam kažem šta je istina, ja ne razmišljam. Ne, ali hoću da vam kažem... Ja bih voleo da oni svi budu kažnjeni. Onako kako treba da budu kažnjeni, da ljudi ne bi ginuli, da ne bi bili povređivani više. A to se ne dešava. Pa dobro, jel imate vi neku moć, bilo kakvu, kao predsednik sindikata građevinarstva? Jel možete nešto da uradite ili možete samo da pričate i tako vas čuju, ne čuju? Mislite da odem kod predsednika suda ili ministra pravosuđa i da kažem, ajte, počnite da radite kako treba ove procese? Recimo, ako mislite da je to rešenje, mislila sam možda i na to. Pa milion puta sam ili kroz vaše emisije ili druge upravo ukazivao gde je zastoj kod kažnjavanja. To znam, da ste vi medijski aktivni, ali postoji, dakle, kada imate funkciju da ste predsednik sindikata, vi ste negde u obavezi da skrećete pažnju, da na neki način probate da zaštitite radnike. Tamo gde mi imamo sindikate, ovo se ne dešava. Mi vršimo stalnu edukaciju svake godine. Obilazimo preduzeća, proveravamo stanje, imamo naše odbore za bezbednost. Baš nigde gde vi imate sindikate se ne dešava? Ne. Dobro. Ne. Ovamo gde nemamo sindikate, gde se ovako divljački radi, radi se kako se radi. Dobro, i pustit ćete da se radi tako. Ja bih volio sve to da zatvorim. Kad bih imao tu moć koju vi meni želite da date, ja bih sve to zatvorio danas. Ne interesuje me da buja, visokogradnja, sve bi pozatvarao što ne valja. Jer postoje firme koje odgovorno i dobro rade. I fenomenalne su. A ovih 70%, gde postoji jedan koji vodi tu firmu, sve bih zatvorio. Dobro. Nadam se da će vas neko čuti. Nadam se. Hvala vam mnogo na gostovanju.